Dobro. Mi nismo obični voditelji. Mi smo novinari. I to oni opasni. Zato i znamo najveće tajne poznatih. Jer mi smo redakcija. Svakog radnog dana od 15 časova na Red TV-u. I dobar dan, dragi gledaoci, još jedno izdanje emisije Redakcija na Red televiziji. S vama smo sve do 17 časova. Danas smo vaši domaćini, ja i moj dragi kolega Goran Todorović, koji je prvi put u našoj emisiji danas. Gledat ćete ga i sutra, ali eto, da se malo upoznamo i sa našim dragim kolegom Goranom. A evo, dobar dan i od mene. Šta da vam kažem, dobro nam došli. Nadam se da će vam biti dovoljno zanimljivi, da ćete u naredna dva sata, tačnije, biti sa nama i sa našim gostima, s obzirom da smo već juče najavili da će nam današnji gost biti ni manje ni više neko koga jako volite da gledate, a to je Kristijan Golubović. Ali mi nećemo da otkrivamo ko će biti specijalno Viber uključenje, kako bi se Kristijan vjerovatno malo i iznenadio. Tako da ćemo se potruditi da vam ovaj dan što bude zanimljivi. Ali kako ja volim da kažem na samom početku, kako Bog nalaže, uzmete ovako kafu, onako popodne sad kad dođete s posla, opustite se, poupalite portal Pink RS, pa da zajedno pročitamo, pročešljamo ono šta rade. Sve ove aktualne teme iz realitija elita, najgledanijeg realitija, situacija se već zahuktava uveliko. Evo, nekoliko dana je prošlo od početka realitija, a već mnoge neke afere se već komentarišu i već su onako uvelikući jedna od glavnih tema. Imamo i raskide i neke nove veze na pomolu i svakakve drame i svađe, ali hajde da prođemo kroz neke... Evo, na brzinu ćemo samo počešljati Pink RS, ono što rade naši elitari, to je na samom početku. Vidimo da je u toku popodnevni zadatak velikog šefa. To je ono čuveno plivanje gde Kristijan Golubović upada u vodu sa onog kajaka i svega. Ko se seća tih viralnih snimaka, imate ih na TikToku. Između ostalog, već vidimo da je palo pomirenje Bebice i Teodore. Zaboravili su sve, tačnije zaboravili su na Nikolu, pa se izljubili. Pa da vidimo šta će tu biti dok Nikola ne uključi svoj mod muvanja. On je tu što kaže neki zadrugari na 5%. Posebno mi je ova zanimljiva tema Anel i Mateja Matijević. Oni su mi nekako najviše zapali za opor. Tako je, evo ima i ta vest. Nije se očekivalo, od samog starta sam više očekivala ja, bar onako na početku, da će to biti možda Gastozi Aneli, a sad odjednom evo ga i Mateja u priči, već tu od žurke. Od žurke, tako je. Pa se nastavlja cela priča. I znaš što mi je još hit apsolutni? Uroš. Uroš i Milena Kačavenda. Mislim da to niko nije očekivao zapravo. Ali Milena je mnogo rezervisana. Ona čak nije dala, čak nju i kada je Samir muvao i to sve sećaš ti sama, da ona nije htjela njima da daje povoda da se muvaju i ti bilo šta. Ali vidim da sad popušta sa Rajačićem. Da li on to ima nešto u sebi? Vidim da on to kao krene pipkanje, štipkanje, muvanje. Da, ali ona suzdržana. Ona suzdržana, da, ne odbija. Ona ima svoju taktiku i ona se drži tu kako treba. Ako bude kao sa Samirom, verovatno da neće uspjeti da Rajačić osvoji njeno srce, ali dobro, vidjet ćemo. Ima još mnogo do kraja ove sezone, pa ćemo da... Tek je krenulo, da. I za sam kraj ono što je definitivno, po mom mišljenju negde, definitivno najzanimljivije, to sam očekivao da će se desiti, jeste sukob Ivana Marinkovića i Jelene Ilić. Vidimo da je, evo, obezbeđenje ih pratio u stopu. Ja sam pratio pre samog dolaska ovde da su bukvalno u jednom trenutku obezbeđenje opkolilo Belu kuću kako ne bi došlo do fizičkog obračuna, jer je Jelena krenula već na Ivana sa napadima, tako da eto, tu se dešava svašta nešto i siguran sam da će i Kristijan imati itekako šta da nam kaže na ovu temu. Bilo je zanimljivo, tokom prethodne noći ta polemika, da li su Ivan i Jelena bili intimni pre ulaska u elitu, da nisu bili intimni, pa se oko toga povela cela priča i drama, pa je nastavljena kasnije to i kroz neke obračune njihove verbalne i tako dalje. I svi prate pomno tu dramu Marinkovića koja se nastavlja očigledno iz prethodne sezone u ovu sezonu, pa da vidimo kako će to se završi. Neko kaže može da se pomiriti, neko kaže nema od toga ništa, ali ja mislim... Na koja si ti strani od te dve? Ja iskreno mislim da od toga nema ništa. Nema ništa, tako. I bolje da se ne vraća bivšem, bolje da nađe nekog novog, zanimljivije, koji više odgovara i prija, jer uglavnom to je već bilo prošlo i mislim da tu nema...
kako Dragana Mirković kaže, ne vraćam se starim ljubavima. Tako da verujemo da neće ni Jelena. Pre nego što najavimo našeg gosta, ja ću vas podsjetiti da uzmete, da se registrujete na portal Red TV-a, gde možete da nam pišete direktno u četu. To su poruke koje će vam izlaziti dole, da nam postavljate pitanja i mi ćemo se pratiti i postavljat ćemo i ta pitanja Kristijanu. A sada je pravi moment da uvedemo i Kristijana u studio. Ja ću reći da je jedna njegova rečenica poslužila kao inspiracija za film Vidimo se u Čitulji, da važi za žestokog momka beogradskog asfalta. Danas je porodičan čovjek, živi nekim mirnim, povučenim načinom života. O svemu tome ćemo pričati sada. Brojne kontroverze o njemu i o tom životu izvan zakona saznali smo i tokom njegovog učešća u realitijima Farma i Zadruga. A sa nama je evo upravo sada Kristijan Golubović. Izvoli Kristijane, može da nam se pridružiš u studiju. Evo mi ćemo da ti aplaudiramo. Mi ti aplaudiramo umjesto publike. Bravo. Nadam se da ti se dopala najava, nije bilo loše. Ajde, rekli smo nešto najosnovnije o tebi u par rečenica. Manje, više, gore, dole, to je sve isto. Ja sam poznat, ja kad kažem i ovim opečenim reality igračima, da ja nikad na TV-u ili u medijima nisam više da stvaram ime ili karijeru, već da pokazujem nešto novo, nešto inovantno. Zašto? Zato što sam ja prevazišao sve levele i dobrog i lošeg ponašanja. Tako da mogu da budem neki, ja da kažem, ne samo reper, nego i primjer ljudima šta smeju, šta ne smeju da radi ili šta treba ili šta ne treba da radi. Tako da... Kristine, čujemo notifikacije, neprestano telefon zvoni. Da, sad ćemo... Jel te gledaju ljudi sad u emisiji naše redakcije? Sad smo ovdje direktno u TikToku. Pozovi odmah fanove da gledaju, da popale ove ekrane. Redakcija, pojačajte gledanost, molim vas. Da, obećavamo dobru zabavu i svašta da čujemo o tebe za danas. Hajde, Kristine, da krenemo da prokomentarišemo sa tobom i ova neka dešavanja u Eliti na samom početku. Moramo da kažemo da te gledamo uskoro u novom, starom reality u Farma. Tu si negde domaći. Tu si negde domaći i tu si svoj na svome, što se kaže. Tu sam, nema veze. A tvoja uloga bi bila da popravljaš... Samo mi se prosipate. To je na sreću. Znači ćemo sad oboriti sve rekorde. Ej, ovako, hoću da vam kažem. Sada u Farmi dolazim, to je neka nova priča koja je, ajde da kažem, modifikovana s ovim novim Elita programom. Biće interakcije tamo levo-desno, ja mislim da spremaju i ono, nisi dobar u Eliti, ideš kod Kristijana na Farmu, pošto imaš dobar frenš, ajde malo ga otupi o motiku pa zaradi za buraniju i grašak. Mislim da je to odlična ideja da neki koji umisle tamo u Eliti da su elita, da dođu i da odemo na nivo seljake i da krenemo sa neke osnove. Odakle su, ja mislim, i 90% njih i nikli, a zaboravili su. Opili su ih svetla velikog grada, došli su u taj reality, bogom dani za kratko vreme odmah, misle da su neko i nešto. Prave fake priče, prave ludačke priče, misleći da će tako da se proslave. Mnogi jesu, što je nažalost. Ja kad mene pitaju svrha realitija, ja mislim da nije više da od nas 50 govana i jednog govance najmanje pobedi, već od nas 50 koji ne valjamo da pokažemo narodu kako ne treba da se ponaša. Jer nijedan reality do sada nije bio da smo svi ono, da se ne može odlučiti narod koga će da proglase pobednikom. A to bi bilo predivno da imate 10-20 kandidata koji se bore tik jedan do drugog da bi pobedili ovako. Uvek moramo da biramo neku patetiku, neku demagogiju da bismo izabrali najjadniju osobu u realitiju za pobedu. Da, neka priča uvijek bila. Ali sad da se osvrnem samo... Ajde, izvini. Jedno pitanje vezano za Farmu. Da li se po tvojom mišljenju već neko izdvojio koga vidiš tu da je zreo da ga ti uzmeš u svoje ruke i da dovedeš u red? Za ovih par dana u Eliti? Pazi, jedino što znam od ovih četiri... Aj, u Eliti. U Eliti ima dosta kandidata koje bi, na primjer, preobrazio. Što se kaže, ajde, pusti bicepse, tricepse i tetovaže. Ko ti je zapozao oko najviše napada? Motiku i ovo. Da je zreo za motiku, što biste rekli? Ja poznam jednog tu što je slučajno zalutao, ne znam ni kako je zalutao. Pretpostavljam da je
preko veze, ali ovako interesantan po izgledu, a Šupalj je totalno na svim poljima. I ovaj tatu majsto iz Kaluđerović, ja ga zovem Simonović, u stvari Kaluđerović. I ovaj, voleo bi ovaj, da vidite kakav je taj čovek kad ga ja ovaj, barem verbalno ovako malo ispresavijam. Je li tačno da se poznajete možda od ranije, da postoji ovaj neki odnos i neko poznanstvo vaše od ranije? Poznajemo se i on ovaj, jednostavno od straha i od istine, a i od nekih grehova prema meni u odnosu samo. Nikad on je ništa ovako fizički ili nešto verbalno protiv mene rekao. Ali je napravio tamo u prošlosti jedan geg i od tada je napustio i Srbiju zbog mene i otišao u Austriju i postoje od jako lošeg tatu majstora, valjda dobar tatu majstor, to je ne znam, nisam se bavio njegovom istorijom, ali kad sam ga vidio ovamo, već sam se iznenadio šta će on u realitu, jer znajući ga kao čoveka privatno, znam da u njemu nema života, uopšte za nešto drugo. Voli tako taj život, glavno, da se slike sa poznatim, ali nikako ovaj, da može nešto da nam pruži, da mi vidimo nešto, ajde, wow. Nego je zanimljiv izgleda bio, ajde kažem, ovim skautima, reality skautima, po tome što je sav išaran na čudan način, kao neki meksički kartel ili tako nešto. Koliko ti je, Miloš, uradio te to važno na telu? On je prepravio jednu tetovažu meni na telu i možda to, eto. Ali stvarno loše je tada radio. Tada je bio tako u početku. Da. Evo, na portalu Pink.rs ima vest koja je stara 7 godina. Kaže, igra sudbine zbog prijetnji smrću, pobegao je iz Srbije, a onda bivšem farmeru otkrio mračne tajne Kristijana Golubovića. Kristijane, pretpostavljam da znaš o čemu se radi. Gledaoci već imaju prilike to da vide. Mračne tajne. Pobegao iz Srbije zbog pretnje smrću, onda bivšem farmeru otkrio mračne tajne Kristijana Golubovića. Bivši farmer je Rade Lazić, tvoj veliki prijatelj sa farme. Dobro, to su ljigavci kojima sam ja bio donekle idol i ovo. Ja ću da polako scrollujem i da dođemo do dela gde se spominješ i ti, gde imaju i vaša zajednička fotografija dok on tebe tetovira. Ovo je već stara 7 godina. Eto, u toj sobi, na primjer, staje njegova žena, maloletna ćerka, i moj telohranitelj. I za manje od sat vremena dok je on meni radio tetovažu na nozi, njegova se žena zaljubila u mog telohranitelja. I nastao je pakao. Za manje od sat vremena? Da. I njegova je žena u čarapama istrčala na snijeg koji je vejo jedno 5-6 sati. To je bio jedan dobar tepih od jedno 20 cm. I moja bivša supruga, ta Suzana, joj, nemoj praviti problem ovo ono. Međutim, kao tragač, kao vešt na ulici, ja sam vidio kuda tragovi vode i vidio sam devojka da je ušla ispod jednog auta. On je 2 ulice trčao i vikao, gde je brate otišla, gde je brate, a veo je toliko sneg da je zatrpavao one tragove. Ali ja sam pošao u dobrom pravcu, prateći tipične tragove, evo, čarapom kad gaziš na sneg ne isto kod cipelom. Tako je. I ja i Suzana i taj Andrija, moj drugar, krenemo u tom pravcu i vidimo devojku, ne možeš ovako da je vidiš tehnički, ali kad se odaljiš malo autom od toga, vidimo devojku leži na onom ledu, leži ispod auta i drhti. I ja kažem, imam sada 2 principa old school. Da mu kažem, jer je prevarila muža, gde je, ili da me boli briga, jer je psihopata, da joj ne naudi. I šta si uradio? Pa rekao sam gde je. Morao sam, razumeš me, zato što eto, taj neki kodeks, to, polazim od toga da je mene žena na taj način totalno, ovaj, omalovažila i da je, brate mili, to uradila za sat vremena, manje od sat vremena. Ja imam još neke fotografije ovde tvoje i njegove, pa da mi prokomentarišeš iz kog je ovo perioda nastalo. Da li je ovo isto tada? Evo, možemo sada na ekranu. Da, to je sve taj dan kada sam, ja sam mu bio
jednom ili dva puta kuće baš iz razloga... Ovo je telohranite, pretpostavljamo, kog se žena zaljubila. Nije. Drugi je, jedan ćelav je kao i on, samo što je crne oči, a Miloš ima plave oči. Mm-hmm. Ova je slatka jedna devojčica, predivno dete. To je bila, on je preferirao, zato je mene začudilo kako je on sa crnom ženom kad on preferira plavuše. Mm-hmm. Samo plavuše imao ceo život. Imamo i još sve neke fotografije, evo ovde imamo još neku vašu zajedničku fotografiju. To je kod mene u stanu na Zvezdari. Dobro. Tu su, tada sam ga zvao da tetovira brata moje, bivše žene. Bože, ovaj liči sa Che Guevarom na majici, liči na Ivana Gavrilovića. Moguće. Da, vidim, moguće. A nije bio Ivan, nije. Liči na njega, malo. Ali liči na njega, da. I idemo dalje. Ovo je još jedna fotografija koju imaš zajedno. Da, taj dečko je meni radio jednu tetovažu na nozi. On je gledao, učio se. To smo u toj kući kod te jedne Biljane, mm-hmm, gde smo se svi okupljali. Žena je bila moj prijatelj, pa sam upoznao njega sa njom. I onda kasnije vremenom, kad su svi oni nekako se okrenuli, isprovaljivo sam ih da nisu ipak dobri fanovi, da ne kažem prijatelji, jer nikad nismo postali prijatelji. Mm. Nego smo naš brate, ti dođeš kod nekoga i daš mu hleb. Daš mu 100, 200, 500 evra za tetovažu i on ti radi. I on želi da ga ti malo proslaviš, da ga izreklamiraš, ali ti si ime. Zašto ne bi otišao u najbolji tattoo shop, nego dođeš kod nekog no-name Miloša u Kaluđericu, znači dižeš mu rating, pomažeš mu. A izvini Kristijane, kako ti se čini sada ova njegova nova izabranica Silvija, što je ušao s njom? Začudilo me što je crna. Znaš, a to ti najviše čudi, što je crna? Pa da, pazi, ti si tipična crnka i čovjek mora da voli takve devojke da bi bio s njima. I komentar na to što je oženio posle mjesec dana. Mjesec dana su se kao da zabavljali. Oni su se uzijeli i krenuli zajedno da žive, da. On je lako zaljubljen. Mm-hmm. Ja čak mogu i da pretpostavim, ako ova malo skrene levo ili desno, što se njemu dešava često kroz život, da ga ostavljaju žene, moguće da on opet nađe tu neku plavušu i malo da se zakače za nju, jer ja ne vidim drugu priču, ja ne vidim drugi smisao njegov naš da tu budu u tom programu. Zaista nema šta da nam pruži nešto zapanjujuće da nas fascinira. Dobro, mi sad moramo da odemo na reklame. Na kratke reklame, tako je. Da najavimo našu rubriku Hit paparaco. Obavezno posle reklama gledamo nešto potpuno drugačije, nešto zanimljivo, kao i svakog dana u emisiji Redakcija. Idemo na blok reklama. Ne menjajte kanal, kreće totalno ludilo. Imamo spektakl za vas, naravno.
I dobar dan gledalci, vraćamo se u emisiju Redakcija. Gledali smo upravo paparaco koji smo odabrali za vas za danas. Vidjeli smo bivšeg učesnika elite Samira Ramovića na jednoj klinici u Istanbulu gde trenutno boravi zbog problema sa bubrezima. Tamo čeka transplantaciju i trenutno je na dijalizi, ali ćemo detaljnije svakako o njegovom celom zdravstvenom stanju saznati u toku emisije kada ćemo i vidjeti Samira u uključenju sa nama danas. Tako je, a mi ćemo sada nastaviti sa onim aktuelnim stvarima koje se tiču elite. Definitivno, pored ovih svađa koje imamo, imamo i raskid Milice Veličković i Terze. Kristijane, evo odmah da te pitam, ti si upućen, pretpostavljamo o kome se radi. Milica je u 6. mesecu trudnoće. Ona je njemu negde postavila odmah na samom ulazku... Neki ultimatum, ultimatum, da kažemo tako. Tako ćemo to nazvati. Dogovor. Da, koliko bude flertovao, bilo kakvu grešku napravi, da će ga ona ostaviti. I on je to uradio odmah drugi dan nakon što se desio ulazak. Kako komentarišeš to što je krenuo odmah drugi dan i evo došlo je do raskida devojke u 6. mesecu trudnoće? Ja ne znam da li treba postavljati ultimatum samim tim kada je devojka ili žena ili nevenčana supruga vama trudna. To se valjda podrazumeva kad je trudna, barem tih 9 meseci da ne budete s nikim, ili da abstinirate, jel, da joj činite sve po volji. Ne kaže se džabe drugo stanje i mnogo posle toga žene znaju tu depresivnu fazu da uđu i onda zaista je onaj ko je napravio to dete, koji je u stvari otac, trebao bi najbolje da se ponaša prema njoj od svih. Šta misliš, kako se ona sada osjeća s obzirom da je u 6. mesecu trudnoće i ti kažeš žena je u drugom stanju i da li je treba priređivati takvu vrstu stresa, bilo čega, da ona sad to prati? Mislim, sigurno ona to sad prati. Mislim, svakako ćemo, evo i da kažemo da će nam se Milica uključiti putem Vibera, imat ćemo priliku i sa njom da razgovaramo, ali evo Kristijan prvo da nam prokomentariš. Najgore je to što će ona... sa plodom i tom vodicom u stomaku stvarati takve nervozne enzime i stresne koje će uticati na dete. Ja znam kad se Kristina, da kažem, pozitivno stresirala samom za neke stvari, pa sad kad nešto vikne ili specifični neki zvuk, dete se trzne. Kažu da je to posledica toga. Da, da. Naglog smeha ili brze vožnje ili razdere se nešto ili lupiš nešto. Zamislite kada ona sada grize svoju dušu i nokte i gleda kretena na televiziji koja je vara, ona je trudna. Dobro, nije, vidi, nije došlo. Evo ja ću za to vreme dok ti komentarišeš da pozove Milicu da nam se uključi putem Vibera. Znači tu se desio određeni flert. Neki tajni signali, slanje nekih srca, pokazivanje srca. Počekaj, žena si, opasniji su ti signali nego fizička prevara i ajde, čao. Ona je rekla u nekim prepiskama koje mi također danas planiramo da pokažemo gledalcima, da ona neće trpiti ni najmanju grešku, ni najmanji minus mu neće oprostiti, znači ni flert, ništa ne dolazi u obzir, međutim, on to očigledno nije shvatio ozbiljno i evo posle 2-3 dana dešava se šta se dešava. On nije, a za nju je normalno sve živo što je radikalno kontra onome što su oni razgovarali da učini jer brani sebe i to dete. Znaš, a sad ako je isprljao tu vezu s time što nije ni dočekao da se ona poredi, da vidi to detence, ipak kažu dete je plod ljubavi i daje ga Bog. Vama na poklon i trebate da ga čuvate, to je najlepši poklon što postoji. Evo ja sam otac po četvrti put, mogu vam reći da tek sada shvatam šta je dete, šta je odgovornost i šta to znači. Do sada stvarno sam ono kao ja, sladak vam je klinac, ja o moj Lazar veliki, tamo je Ivana čuva Veru, ali sada sa Kristinom u borbi s ovom malo dece, kad nas useru dobro. Ali pričat ćemo o tom roditeljstvu i o svemu. Da, da poslijemo sve te prisje, samo to. Svakako je, to će biti jedna od tema koja je definitivno sve zanima. Sa detetom u stomaku. Evo, sad ćemo i da je pitamo. Na vezi imamo i Milicu Veličković. Milice, dobar dan. Hvala ti što si pristala da razgovaraš sa nama. Evo za početak odmah da te pitam i da ti predstavim ovde sa nama u studiju je moja draga koleginica Milica Krasić i Kristijan Golubović. Naš današnji gost. Zdravo, Milice. Dobar dan. I da te pitam kako si.
Kako se osjećaš? Uvek ću se ja odazvati na poziv Reda, na poziv Pinka, naravno. Osjećam se iskreno nikako, ali sad nešto iskreno ti kažem, niti plaćam, niti šta. Pod stanjem sam šoka za sve što se dešava. Iako mi mnogi pišu da se nije desilo ništa konkretno, da sam ja samo čekala priliku i tako dalje. Ja ne znam da li trebam da sačekam konkretno nešto da se desi, pa da, a već su mi neke stvari jasne. Ne znam da li trebam da lažem narod, medije ili sebe. Koji je to bio moment kada si ugledala Terzu kako flertuje i kada pokazuje si, to, i pokazuje srce, to srce, da, jesi baš tada u tom trenutku prelomila i rekla sad je kraj, sad više nema dalje, nema oprosta za ovo što je uradio, ili si ga pustila još malo posle toga? Jer siguran sam da si videla kako je i tekla noć i kako je jutro osvanulo. Kada si onako baš prelomila? Ne, ja sam prelomila odmah utorak, to je sreda ujutru nakon žurke kad sam videla se kriv i pokazivao to srce. Posle su mi njegovi porodici i prijatelji su mi govorili da sačekam, da ne reagujem na prvu. Ja sam znala da neće biti to samo to. Jutro smo videli eto kako se probudio, gledao ka tamo, smeškao se, slao srce što je radio, spremao hranu, sedeo tu, jeo, šta, mislim, ne znam šta je već sve bilo, sad ne mogu ni da se setim. Ali eto, ne znam šta trebam više da čekam. Ali dobro, šalju mi da se samo druže, znaš. Evo, odmah mi otkri šta ti je rekla njegova porodica. Sada ništa, trenutno, iskreno, jutro sam samo potvrdila to, poslala sam te snimke Milošu, njegovom bratu. Nije mi rekao ništa ono konkretno. Kao, rekao mi u fazonu, ja sam rekla meni ova bruka ne treba, on je rekao bruka sve nas. Tako da eto, ali opet kažem ti, pratim ovako i sa strane, to je sva moja podrška mi šalje. On mene konstantno bez ovih blama spominje moje dete i tako dalje, tako da ja ne znam stvarno što je s tim čovjekom. Da li on stvarno misli da je to sve korektno što on radi ili što on misli, ali mislim, ja sam rekla da to ne radi. Pričali smo i sa Kristijanom malo na tu temu, baš smo pričali o toj specifičnoj situaciji budući da si ti u drugom stanju, da prosto nosiš njegovo dete i prosto je čudno da nema obzira, a ti si mu u tim nekim prepiskama već rekla da nećeš trpeti ni najmanju grešku i da mu nećeš oprostiti apsolutno nikakav flert ili bilo kakav pogled ka nekoj učesnici. Ne, neću zato što sam istraumirana, ne zato što je meni dosadno i zato što sam ja luda, nego sam mu rekla ja sam trudna, ne želim stres napolju, ne želim niko da me zove za tvoje gluposti, mogu da me zovu da prokomentarišem njegovu svađu s nekim, da ovo da ono tako neke stvari banalne, okej, naravno, što će ovo meni četvrti, to je treći dan reality je već bilo. Tako da ja sam njemu to iz tih razloga rekla, jer naša veza ni tamo nije bila sjajna bajna. Ja sam je rekla ljudima da ja njega vrlo rado ću pustiti tamo i nekajem se što sam ga pustila, da on pokaže ko sam ja, pošto sam ja uzbila loša devojka. Ono što mi je malo pre zaparalo uši kada si rekla tebe i tvoje dete, je li to automatski znači da si ga sada otpisala kao drugog roditelja? Kao oca, da. Iskreno, kažem ti, ja ne bih voljela da to bude tako, ali prosto već sam izbacila to nekako mi iz svih naših planova i njega. Naravno, ne želim da mi dete nema oca, želila bih da se preziva kao on i tako dalje, ali opet sve će iskreno, ne mogu ti garantujem da će to 100% biti tako, zato što će sve da zavisi od njegovog ponašanja nadalje. Mislim, ne želim stvarno da gledam njegov seks i da ga izvode, da on priznaje moje dete ili što već treba se desiti. Tako da ne kažem da ću doći do toga, ali svemu sad baš ono, to je baš pod ono, upitnikom, iskreno ti kažem. Imam mnogo pitanja za tebe, evo ono što me zanima jeste da li si skinula burmu? Misliš verenički prste? Verenički prste, da. Jesam, naravno, sa ruke. To sam skinula još malo i davno jer mi otiču ruke i to, ali obično kad izađem napolje ga stavim, sad ga ne stavljam. Ali hoću da ti kažem samo da nije to, mislim, znaš šta će ljudi pričaju, konstantno vidim komentare, jedva sam čekala, hoću da uđem i tako dalje, mislim, ljudi ako ne kapiraju neke stvari, onda okej. Ja juče nisam jela cijel dan, samo sam doručkovala i danas isto, šta meni to treba? Mislim, ne razumem, šta ću ja u 6. mjesecu trudnoće da se stresiram ovde, nisam ja
devojka neka tamo, ja sam u drugom stanju, brev, sve što utječe na mene, utječe na moje djete. Tako da gledam iskreno i kažem što manje se nerviram, da ne plaćam, da bilo što drugo, zato što šta, sve treba. Mislim, razumeš, da se porodim u cijelom mjesecu zbog stresa, zbog njega. Naravno, to stvarno niko ne želi i trebaš sebi da budeš najbitnija i svom detetu. Također me zanima, s obzirom da smo i razgovarali na otkrivanju pola bebe, kada si rekla da postoji mogućnost da će Terza na kratko napustiti Elitu da bi prisustvovao porođaju bebe. Da li ćeš ostati pri tome da može da dođe da prisustvuje? I ukoliko kako on ćeš, bude želeo, naravno bude želeo, kako da će situacija biti dalje svakako između njega i Sofije. Nije on trebao prisustvoje porođaju, on je nas dve trebao da izvede iz bolnice. Iskreno ga ne želim, ali sad, znaš kako, sve zavisi od situacije koja će se razvija. Ja sam s njim kao s njim završila, ali samo zavisi njegovo ponašanje dalje, kako će ići, koliko će ići i koliko će biti rigorozna prema tome. Eto, opet ne želim da ja njemu nešto oduzimam, tu dete, ovo ono i to, ali meni sad deluje prosto kao da njemu nije stalo do tog deteta. Mislim, ako radi ove stvari, ako zna da sam ja trudna, da se ste... Ali vidim ja da on ne zna, znaš, vidim ja da on uopšte ne kapira čim on tako priča, pominje me i tako dalje. Da li misliš da je moguće da on misli da neće prosto kamera da uoči te njegove tajne signale? Prosto malo je čudno s obzirom na to da nije prvi put u reality. On verovatno negde podsvesno zna da ćeš ti to da vidiš i da ti neće biti ni malo prijatno da prosto gledaš tako nešto. On misli da, on meni izgleda nije shvatio ozbiljno kada sam ja njemu zapretila sa tim odnosima sa devojkama, znaš, pošto ono, ja tako zapretim pa popustim, ali sad mislim mi stvarno nije ni do kakve zezancije, a neko ko i zbog zezancije želi da izgubi porodicu, meni stvarno ne treba. Mislim da nije svestan, pa pazi, ono srce se skriveno realno nije ni videlo, ne bi se ni znalo da ova Sofija to nije rekla Teodori, mislim eto. Tako da, ne kapira on baš, nije on, znaš kako, kad smo izašli, nije on toliko obraćao pažnju na reality, nije gledao stvari neke koje se sve vide. On nije ni svestan koliko ljudi zapravo prate te streamove, koliko ljudi zapravo gledaju Elitu, koliko su ljudi u tome i pogotovo koliko su ljudi to meni slati. On je ispo budala, njega su čekali samo na zice, tako da... Ne razumem, totalno bespotrebno za mene. Evo, Milici i Kristijan, želite da prokomentariše ja nešto? Ja ti čestitam na trudnoći i želim ti sve najbolje. Znam kako se osjećaš, nisam ni ja nešto bio moralniji kad mi je žena bila s malim djetetom i doživljavala takve stvari. Prevario sam je s Kristinom s kojom danas imam dvoje dece i opet ulazim u farmu. I uopšte nije potrebno da mi kaže kako treba da se ponašam, to se podrazumeva. Ti kažeš, ja sam ti postavila neke ultimatume i ovo ono, nemoj time da skrnavi sebe, ali kazat će ovaj neki psihopata, tamo dajem uslove, pa valjda se to podrazumeva ako imate malo dete, pogotovo nerođeno, kako on treba da se ponaša i koliko si ti ranjiva u ovom dobu. Znam, ali kažem ti baš hvala tebi, nego on je nekako, on je meni odgovarao tako kao što si mi ti to sad rekao. Ja sam njega pritiskala, ja sam njemu govorila te stvari, verovatno zašto sam negdje osjećala šta može da uradi i napravi, a on je meni baš tako odgovarao na to, da on zna da nije mali, da zna šta ga očekuje, da ovo, da ono, i to da je milion jedna stvar. Tako da on je ušao zbog novca, ja sam mislila da će biti ono, normalan, iskreno smatram da mu nikakva priča nije ni trebala, da bi on svakako ostao u reality u bar neko vreme, ono, dovoljno novac da zaradi sve i da je sedeo i da je čuto, mislim, realno. Tako da, eto. A ne misliš možda da je Terza samo možda strateški eto pikirao Sofiju i da možda želi priču za opstanak u realityju s obzirom na to da mu treba, generalno znamo svi kako funkcioniše reality igra, njemu činjenica treba priča da bi se zadržao u tom realityju i da bi ostvario svoj cilj, a to je da zaradi dovoljnu količinu novca za tebe i za vaše dete? To je u redu, ali ja sam njemu rekla da ne pravi nikakve priče, da me ne interesuju nikakve priče. Da ne pravi takve priče, okej. To bi, na primjer, za... Pa da mi je bolje da ostane... Meni je bilo bolje da on ostane dva meseca, a ne da pravi priče. Evo, iskreno ti kažem, meni novac na taj način ne treba. Mogu je, iskreno dobio je sa Munjom priliku da vodi radio, tako da
sasvim dovoljno da bude aktuelan, da ti ništa više ne treba, bar 7 meseci u realitiju. Evo, ja ti kažem iskreno kao uvod. Dobro, Milica, a ukoliko ostane samo na tom nekom površnom flertu i ako on bude došao sebi i setio se da, prosto, da je ostavio tebe trudnu i ako se bude na tome sve završilo... Osvestio. Ako sam, se bude osvestio u nekom momentu i shvatio šta je uradio i pokajao se za to, da li ćeš mu ti oprostiti i da li ćeš biti spremna da ga dočekaš posle realitija? Ja, mislim, ne treba on meni uopšte da se osvešćuje, no. On nije trebao ni da gubi svest. Iskreno ti kažem, tako da ne zanima me, ja sam završila, sad može da radi šta hoće. Sad i da prekine, mene ne interesuje. Sada ovo ostalo zavisi od naše komunikacije kao roditelja jednog deteta. Sad mu sve ovo što radi zavisi od njegovom očinstvu, ne više o meni. Milice, evo sa sam kraj, ja želim još da te pitam da li ćeš Terzu upisati kao oca vaše ćerke? Da ga upišem kao oca? Da. Pa kažem ti, ne, ako bude pravi scene koje mi ne odgovaraju i tako dalje, naravno, ako bude ušao neki ozbiljni odnos sa tom devojkom ili sa bilo kojom drugom, pošto očekujem i to, naravno da ne, iskreno. Želela bih zbog njegove porodice, stvarno imamo dobar odnos i to, ne želim njegove porodice, nikad neću zabraniti, ali mislim sad ja nešto da glumim neku sreću s njim, kome nije stalo do tog deteta, ne želim. I ne smatram da je vredan da bude otac, ako se javde stresiram, dva dana ne mogu da jedem. Mislim, ne da ti dete, a jutro spraviš doručak. Ti si spremna, znači, Milice, da budeš samohrana majka tog deteta ukoliko to bude sve tako kao što si rekla? Da, naravno, zato što ja sam rekla i kad sam zatrudnala da ja abortirati neću, da mene Terza ne interesuje. Da li će ostati sa mnom ili neće, tako da moje dete je moje dete, ja sam ga zadržala, pa što, ja sam mogla i tada abortiram, mislim, što? Što bi ja sad, kako da ne budem spremna, pa sad će mi fali. Ali, ako se nešto desi, ako veliki šef i šefica odluče, možda i dođe do onog suočavanja o kom si ti govorila sa mnom, pa da uđeš na nekih 45 minuta do sat vremena, tamo na klupicu gde se susrele Aneli i Stanija, tako da, pa možda se budeš imala priliku da mu sve ovo kažeš i u lice. Pa bolje da ne dođe do toga. Ja mu preporučujem da se moli da ne dođe do toga i da se svi ostali ljudi mole za njegovo dobro da ne dođe do toga. Tako da možete misliti kako bi to izgledalo. Da, mogu samo da pretpostavim. Milice, hvala ti puno što si odvojila vreme i što si nam se uključila i evo što si pričala o svim ovim stvarima. Verujem da ti nije bilo ni malo lako, ali tu smo uz tebe i uvek ćemo biti tu za tebe šta god da ti treba. Hvala ti puno i pozdrav veliki. Hvala puno, pozdrav Milice, prijetno. Tako je, čuli ste šta je Milica sve rekla, a mi ćemo nastaviti dalje da komentarišemo sve najžešće i goruće teme vezane za elitu i za farmu i uskoro dolazi to specijalno uključenje. Ostanite uz Red TV. Ali je to specijalno uključenje posebno iznenađenje za našeg današnjeg gosta Kristijana Golubovića. On ne zna koga uključujemo, a to je neko ko je bio njemu jako blizak tokom učešća na farmi. Kasnije takođe bili su u nekom ratu, bilo je i došlo je do suđenja, došlo je... Da li naslučuješ možda Kristijane ko bi to mogo da bude? Ali nemoj sada da kažeš, samo reci da li naslučuješ, da li misliš da znaš. Naslučujem, ali... Naslučuješ? Biće žestoko, ne menjajte kanal. Dobar dan, dragi gledalci. Vraćamo se u našu i vašu redakciju. Naš današnji gost je Kristijan Golubović. Da podsjetimo još jednom. Sada, Kristijane, da pređemo i na neke teme iz tvog privatnog života. Dosta smo komentarisali tuđe. Kod tebe isto ima mnogo aktuelnosti. Pa eto, da prvo krenemo od te lepe, od lepog veselja u tvojoj porodici. Lazar, sin Lazar se oženio. Imaš snajku. Kako ti sad komentarišeš sve, kako je sve bilo, kako je proteklo? Čini se da ste to ciljeno organizovali onako u tajnosti nekoj. Da, malo ljudi je znalo da je tog dana crkveno venčanje, a onda i proslava. To je želja snajke i mog sina da ne bude javno i bučno, zato što su oni eto tako bajkovit par. Oni vole, kao i ja i njegova majka, da se šetaju po destinacijama sveta, da fotografije drže za sebe, da ih ne kače nigde na javne mreže. Uvek je nekako tako, ajde da kažem, domaće se zabavlja moj sin sa devojkama i hvala Bogu
Snajka jedna. Ja je zovem večeti školarac. Ona kaže, ja sam deponirala davno, rekao. Ja sve kažem, tešim se, zašto ti bre sine ženi Snajku? Ja kažem, pa čekaj da završim fakultet. Pa koji kaže fakultet 8 godina traje? Rekao, to je nuklearna fizika. Evo, gledalci imaju prilike i da vide kako je izgledalo. Ekskluzivne snimke, da, sa veselja. Na portalu pink.rs je sve objavljeno, tako da eto, možete tamo potražiti i vesti. Imamo fotografije sa crkvene ceremonije, sada gledamo taj prvi ples. Stvarno je bilo jako lepo, verujem za tebe i vrlo emotivno, s obzirom na to da rekao si, istakao si sam u izjavi da si ti jedini roditelj Lazaru i nekako da si želao tog dana da mu zameniš i majku i da mu budeš i mama i tata na tom događaju, prosto da nadomestiš prazninu. Nekako smo imali tu tešku, turbulentnu priču sa Danijelinom bolešću, ona je umrla od karcinoma, jako mlada, 38 godina. Danijelu znam od njene, ajde da kažem, 12. 13. godine kad sam ih zavoleo i kada sam joj umjesto imena i udvaranja rekao jednu rečenicu u diskoteci u kojoj smo svi zajedno izlazili u Knez Mihajlovoj, gdje ona inače živjela. Rodit ćeš mi sina sa mojim ramenima i plavim očima. Eto, tako sam se upoznao i poljubio njegovu majku i nakon 23. godini, ona u 23. dobio sam sina sa njom u Grčkoj. Zbog nje je povukao najteži taj korak. Izvukao se iz kriminala isto na jedno vrijeme da bi se on rodio da bude bezbedan, međutim, zakuvao sam se ekstremnim tamo. Sa moćnom porodicom, zbog čega si, da kažemo tako, i odlagao da priznaš sina, s obzirom na to da si se plašio te neke krvne osvete, kako smo čitali, o čemu se tu tačno radi? Nekako pisalo se, ali nije baš najjasnije zbog čega se to sve tako izgleda. Ja sam u nekoj zatvorskoj tuči udario jednog Albanca, napalo mi njih više i jedan je podlegao ranove, jednostavno preminuo je. Ubistvo mi je stavljeno iz nehata. Njegov brat i ujak, pošto on nije imao oca, su se zakljeli da će meni ubiti sina. Ja su znali da sam u to vreme dobio, godinu dana pre toga dobio sina i rekli su, ne želimo tebi da se osvetimo lično. I čak nisu ni mogli, jer fizički sam toliko bio obezbeđen sa mojim drugarima. Ja sam bio totalno u jeku te ludačke priče krimiđimi. I onda je sve su pokušavali, čak sam bio napadan 2-3 puta ovako u verbalnom konfliktu. Međutim, oni su tražili moga sina. Išli su u neku opštinu tamo pogrešnu, hvala Bogu, u Atini. Pod imenom njegovim je stajalo totalno da nema oca, da mu je poginuo, a da se zove Đukić Lazar. Aha. Po majici. Znači, prezime tvoje nije nosio. Da. I oni nisu mogli da... Međutim, ja sam se nečega bojao najviše, a to je izgled. On je bio moja kopija sa plavim očima majčanim i uvek sam strepio da ipak ne kažu, e, to je on ili nekako da ne dođem do nekog mog DNK dokaza i da uporede sa njegovim. Znači, toliko daleko si išlo u tome da se oni tebi osvete, da si čak mogu da očekuješ da prosto da se traži to neko DNK testiranje, šta je... Tako je, to je bila moćna, to je moćna porodica iz Kadra, oni kažu Škodra, to je familija koja nikad ne odustaje, imala je par ratova u istoriji njihovoj tamo sa nekim, oni su kriminalci, klasični mafijaši, bavili se svim i svačim i oni su smatrali da nema slučajnost u tom što sam ja uradio, nego jednostavno sin za sina, brat za brata, sestri za sestriće i krenuli su na mene da se osvete onako albanski, ono što se kaže, po besi, da mi ubiju sina. Ti si svog sina, izvini što te prekidam, sina Lazara prihvati, odnosno priznao, valjda u njegovoj 20. godini, je li tako? Boga mi, mnogo kasnije, 25. Šta se dešavalo u tom periodu? Ti si sa njim, pretpostavljam, imao najnormalniji kontakt ili ne? Da, ovde u Srbiji, ali u inostranstvu. Nekako sam ga učio uvek, ako te neko prepozna ili ti nešto kaže da si sličan kao ja i ovo. Samo se napraviš onako hladnokrvan, lud i kažeš,
Da, mnogi su mi rekli da ličim na to Kristijanu Pežu, taj kriminalac, otkud ja znam ko je on, ovo ono, niti me zanima tamo posla, ja sam Lazar Đukić, moj otac je poginuo na ratu i ja ne znam te ljude, niti se sećam Grčke, ali sam bio jako mali. A što se dešava danas sa tom porodicom? Ujak i stariji brat su isto likvidirani, a taj je sa mnom preminuo, tako da troje koji su dali besu su mrtvi i nekako tu ta besa i isparuje, ostaje u vazduhu. Znači, to se završilo na tome i konačno, ajde da kažemo da je i sin tvoj sačuvan u celoj priči. Vidite sada što je fascinantno. Lazar je uzeo devojku i otišao na letovanje u Albaniju. Eto, da. Ironija života. On mi se javlja iz Albanije, kaže, pa Čala, ovdje nije loše. Pa gdje si to, kaže Albanija? Pa deo celog sveta nađe šiptariju. Pa jes ti lud, bre, čoveče, jedno sam ti sačuvao život. 25 godina. Kaže, pa eto, ništa se nije desilo. Ja ovako za glavu, kažem, nije normalan. Ali ajde, šta, eto, vidite, ipak Bog i daje i uzima život. Si spreman da postaneš deda? Ja, kad sam spreman bio po stare dane, koji sam stvarno i deda i baba, mogu reći, postao otac, pa mogu da budem i deda, što je najnormalnije po redu. I to mi je ono nekako zadnja stanica, kažem. Da vidim to unuče od bilo koga, od njih trojica, ove dvojica, teško da ću da dobacim 20 godina da živim. Puno je, ali ajde, daj Bože i to da vidim i od njih. Nekako se u posljednje vreme najmanje, čini mi se, pričalo o tvojoj ćerki Veri. Ta tema malo zaboravljena sa jedne strane. Šta je sada, u kakvom ste odnosu, da li ste se u skorije vreme videli, čuli, šta je sa Ivanom, da li si s njom u kontaktu, da li ste prosto izgledali vaš odnos? Evo, nećete da verujete, ova slika je ekskluzivno za vas. Možemo pokažiti kameru. Ovo je moja curica Vera. Ovo smo u Kraljevu pre neki dan, ja, ona, Kristina i Ivana. Evo, pogledajte. I to je moja srećica. Vera je baš porasla. Ona je porasla, ona je hiperaktivna. Drago mi je što je mnogo dobar učenik, što leđa sve petice, što je likovno na mene, dedu i ostale. I ja i Kristina smo se potrudili da je pun kofer poklona i što najviše voli bojice, tempere i ovo ono. Nakupujemo i otišli smo tamo jer je Borina sahrana bila od Bore Čorbe u Čačku. A Kraljevo je samo 32 km od Čačka. I otišli smo na ručak sa Ivanom, Kristinom. Njih dve su pričale kao drugarice. A ja sam sa mojom čerkom išao da kupi maskicu za telefon. Šetali smo onim Kraljevom mirnim i lepim i uživali. Znači, došli smo do toga da su sada Ivana i Kristina, znači, maltene drugarice, prijateljice. Drugačije mi ne ide. Sleglo se sve ono što je bilo loše. Ja znam da sam njoj zabao nož u srce ili u leđa. Da. Ja ću se kajati zbog tog do kraja života, zato što sam ju osramotio. Ali, eto, zarad te dece i zarad nekog ljudskog odnosa, najbolje da smo u ovakvim odnosima svi i da se slažemo. Jer jednostavno, dok sam ja živ, ja mogu samo da pomožem svima. Sad je pravo vreme za iznenađenje koje smo ti najavili. Moram da te pitam, pre nego što uključimo tvoju i, da kažem, i prijateljicu, pa u jednom momentu i rivalku i neprijateljicu, ajde da kažem tako, Stani Udobrević, u kakvim ste sada odnosima? Dugo se niste ovako čuli ni videli, ajde da kažem, sad ćete telefonski nekako da možete da ostvarite neku komunikaciju preko naše emisije. Poslednji put kad ste se čuli i videli, na čemu ste? Pa, dobro smo, bili smo nešto prvo, izgradili odnos, ja mislim da smo bili zajedno uz direktora i direktorku tu i kao neko pomirenje zarada i posla i svega da zakupamo te neke sekire. Ona je podlegla malo utisku onih baš dušmana koji me ne vole, a ja znam da Stanija o meni ne misli ružno, jer me je upoznala lično i zna da nije to istina što je drugi čula, a posle je malo u ljutini nekoj govorila. I drago mi je da prvi put u životu ima nekog pored sebe koji
eto tako se bori za nju, a ne nekako da je puštan iz vodu kao ni prethodne. Ne. Evo, sada ćemo pričati malo i sa Stanijom, ona pomno sluša naš razgovor. Halo, dobar dan Stanija, da li se čujemo? Dobar dan, odnosno meni dobro jutro, pozdrav svima vam u studiju. Pozdrav Stanija, kod vas je jutro u Americi, evo direktno uključenje zapravo imamo iz Amerike telefonskim putem. Kod nas je u gostima Kristijan Golubović, to verovatno već si videla na malom ekranu ukoliko si pratila našu emisiju, naravno. Ali tamo. Čula, ako nije. Da, ili si čula eventualno. Tako da evo, pa, ja bih za početak... Poziv za ovo uključenje. Odmah sam se uplašila da nije neka zamka, neka opet neprijatna iznenađenja. Imala sam ih previše u proteklih godinu dana, međutim vidim da sam ja iznenađenje, tako da bolje da je tako. Javljam se u miru da podržim novi projekat Farma i da poželim sreću Kristijanu u tom novom projektu. Stanija, da li postoji mogućnost da i tebe možda gledamo u tom novom projektu kao neko iznenađenje, kao gosta, kao šta god? Da li ćeš dati neki doprinos realitiju, pošto si nekako ostala upamćena po Farmi dosta? Pa želim da vidim kako će da izgleda taj projekat Farma, pošto kako sam načula drugačije nego od koncepta u kome sam ja davno učestvovala. Sad reality mnogo dugo traju. Nekad je to bilo 3-4 meseca gde sam ja mogla sebi da priuštim taj luksus da uđem u reality, a sad 10 meseci baš da uđem u neki projekat, to mi više obaveze i život ne dozvoljavaju. Ali nadam se da će da bude interesantno, s obzirom da nekako ja sam sve one najlepše godine mladosti i naivnosti ostavila baš na Farmi, tamo nekako deo moje duše i ostavila onako neki utisak i uvek imam setu na tu Farmu, tako da se radujem tom novom projektu, baš želim da vidim kako će to sve da izgleda. Ali ono što mi nezvanično znamo jeste da će Farma zaista i trajati 3 meseca, onoliko koliko ti sebi možeš da dopustiš da uđeš, tako da ukoliko bi dobila poziv, da li bi se odazvala na 3 meseca da te ponovo gledamo? Opet sa Kristijanom, da se ponovi Majom Nikolić, tako da se ponovi ta istorija. I Jelena Golubović. Ne bih voljela baš da se ponavljaju oni stari scenarija, ali vidjet ćemo kako će sve da bude. Uvek mogu ja da se pojavim kao gost ili nešto da ispoštujem, ali zaista želim da vidim kako će to sve da izgleda. Pitali smo Kristijana, evo da pitamo i tebe, kakav je vaš odnos danas? Vi ste u potpunosti se negde stabilizovali, niste više ni u kakvoj svađi, ni u kakvoj zavadi, ispeglali ste sve te vaše neraščišćene račune, da tako kažem, iz prošlosti. Kako sad da li više su svedeni računi? Da, da. Što se mene tiče, da, naš odnos je bio turbulentan, naša Farma nekako je neponovljiva, zaista smo bili tandem i nekako to vreme ostavilo onako kao, baš je onako imalo neko drugo neko značenje to nego sad kako izgleda reality koncept. Naš odnos nakon toga zaista je bio, ispratili ste u medijima, ali smo izgledili te odnose zahvaljujući velikom šefu i šefici, tako da nakon tog izmirenja više nisam imala priliku ni da ga sretnem, ništa. Sad čujem da ulazim u tu Farmu i želim da mu poželim sreću tamo i da se dobro snađe. Ne znam kako će sve to da izgleda. Evo, Kristijan ti se zahvaljuje. Da vidimo šta će Kristijan reći. Inače, Kristijan je komentarisao tvoju vezu i tvoj odnos sa Asminom i negde imao jako lepe komentare. Rekao je da je jako lepo što imaš konačno čoveka pored sebe ko toliko tebe javno bodri i brani od svih napada. Pa eto, da li te to iznenađuje možda? Prijatno me to iznenadilo. Dobila sam juče baš mnogo, su mi slali taj link sa Pinkeresa gde je imao koju lepu reč, s obzirom da godinama uvek unazad nisam dobila ni jednu lepu reč sa njegove strane, tako da sam prijatno iznenađena i nadam se da će tako i da ostane. Kristijane, šta ti kažeš? Šta da kažem, Stanža, koliko sam je upoznao i koliko smo pričali tamo i družili se, znam njenu životnu priču sa tim momcima, da kažem, koji sve su nekako bili mlaki prema njoj, ili kad je trebalo da se stane i leđima ili bilo kako, pravili su neke raskorake i ona je ispadala ipak veće muško u toj priči. Pa mi je sad drago ono kad neko kaže, poput jednog Miće koji je
312 puta sa stolice njoj iznad glave pljuvo u kosu da je ovo ili ono i koji sam jedini ustao, iako Stanđu nisam znao do tada lično. I rekao, daj bre čoveču, stavi, taj najgora na svetu, pa ovo je naš preterano. I tako smo nekako počeli naš kontakt tamo u farmi, do kraja smo se držali zajedno. Ali svi su negde mislili da se vi u jednom trenutku imuvate i komentari su bili takvi da između vas će na kraju biti nešto. I da je postojalo naravno nešto tokom farme. Svakako je i to bilo negde komentarisano dosta. Ne možemo da zaboravimo da se komentarisalo, eto, čisto onako da spomenemo. Kao neku, hajde da kažemo, ljubavnu priču u Reality Farmi. Marina Tucaković je napisala pesmu Glavni akteri, neko komentariše se baš na konto naše priče iz Farme vezano za Kristijana. Ali Kristijan je sad malo sramežljivo da priča o tome, ne znam da li se plaši Kristinine reakcije ili nešto drugo u pitanju. Generalno, znaš, treba bi da ispoštujem i nju i svoj brak. Sada pričam, čak i da je bilo nešto, znaš, možeš u žargonu, ono, propustiš nešto. Za mnogi me pitaju, jesi imao nešto s njom, ja kažem, ma nisam Tita mi, kog Tita, pa Josipa Broda za Tita. I onda oni kažu, sad znamo. Da, sad znamo sve. Napravim uvek neki sarkazam, neku šalu, neku sprnju. Ja mislim da nije džentlmenski da jedan mangup ili šmeker ide po gradu i da govori s kim je bio na bilo kakav način, nego da kaže ok. A gledali su, nacija je gledala, komentarisali su, to je baš bilo onako medijski, bombastično, čitava ta farma i naš taj tandem i odnos. To je obeležilo tu farmu, bilo je šta je bilo i to je to. Mislim, svi su gledali, nema šta novo da se kaže. Tako kod je. Vas je uvijek nekako bilo ljubavi do mržnje. Sad ste negde onako na stabilnim nogama, što se kaže. Ne, ma dobro je. Ne može veći to ni da se bije s nekim s kim si bio dobar. Ali onda se tu i oprela, kad se setim samo, i balerina, i medenica. Ceo harem, Kristijane, imao si ceo harem na farmi. Ko ti je bio najdraži u tom haremu? Ja sam bio zanimljiv. Njima je bilo dosadno s onim lakom karaćama i onda trudio sam se da uvijek imaju sve, da ne budu gladne, da ne bude mokro, da ne bude hladno, jer tamo su zaista uslovi, a ovdje će, čuo sam, biti još gori. Biće hardkor, da. Evo, pre nego što završimo razgovor sa Stanijom, Stanija, moram da te pitam, kako je sa Asminom? Da li je sve u redu između vas dvoje nakon što se... Kako je trenutno odnos? Da li ste u ljubavi? Da li je sve kako treba? Ali pre nego što nastavimo, izvini, molim te, sa Stanijom, moramo da idemo na kratke reklame. Ne menjajte kanal, evo Stanija će vrlo uskoro da odgovori na pitanje. I vratili smo se nakon kratkog bloka reklama. Kao što znate, Kristijan Golubović, naš gost. Završit ćemo razgovor sa Stanojem Dobrojević putem Vibera. Kristijan, evo za kraj, moram da te pitam, kakvi su ti utisci, kako ti je bilo sa nama? Odlično, ja nisam pratio vas nešto... Dobro emisiju i generalno... Zato što sve izbrkano, mnogo emisija ima i onda naš, a i nemam vremena zbog dječice. Ali ovo je super, ono... Lagana, još se kaže... Nemoj da ustaješ još pre nego što kreneš, ja imam jedno iznenađenje za tebe. Jedno mini iznenađenje. Jedno mini iznenađenje. Mi na telefonskoj liniji imamo još jednu osobu koja želi kratko da te čuje i da te pozdravi. Može? Hvala, najlepše, nema problema. Evo sad ćemo vidjeti da li je spremno sve. Halo, dobar dan, Kristina, da li se čujemo? Da li nas Kristina čuje? Halo, halo, Kristina. Evo, vidjet ćemo sada šta se dešava, da li je Kristina tu, trebalo bi da jeste. Kristina nije stala na vezi, jeste. Evo, sad kažu... Zovemo je ponovo, trebalo je da bude iznenađenje, jer si očekivao da će to biti Kristina. Kristina? Ne. Ostala je kod kuće, vredna. Pa ne znam da li da me gleda, ali vredna je. Redko kad me ne gleda. Ja nju, nego kasnije pustimo na... Na YouTube, na telefonu vratite. I onda komentarišemo ko je kakav bio, zašto je bio.
Ali cijel dan me prankuje s nekim ludačkim stvarima. Čekaj, šta ti govori, šta ti radi? Juče izvadila neke gaće, u stvari to je onaj Dal van der Braj, neki, kako se zove ono bre, sačuvaj Bože, onaj neki, i ubedila me da je to suknja dole. Ono je izgledalo kao mobilni telefon ovako široko i stavljalo oko sebe, ja kažem, crna Kristina. Pa gdje je to? Ja sam prošao Brazil i Nikaragvu i sve živo, nisam vidio da žene tamo na plažama nose to. Pa to jedva da se samo pokrije, to ko tanga poprečno da ide. To ti je sada nova moda, Kristijane. Ma koja moda? Moraš da se navikavaš. Pa ono je bolje da nemaš nego da imaš. Pa dobro. To je ko traka, ona Adidas preko čela, ono preko dole. Mislim. Način je dopuštaš. A čekaj, ona se tako spremila da ti kaže kao idemo u grad, tako ili šta? Ne bre, nego me prankovala da je to u stvari suknja koju je ona nekada nosila. Ja kažem, gdje si bre to nosila? Ja te tek sada upoznajem, bre, šta je ovo? I, s obzirom da imate dvoje dece, jel treće možda u planu? Da bude jeste, pet. Ali ugrožava njen život. Aha. I ja čvrsto stojim iza toga, mada ona je mlada i sad kaže, kad je već odjednom, ajde teramo, ja kažem, draga moja, ja bih volio 10 s tobom, ali ne daj Bože, lekari su nam striktno rekli ovdje preko puta da treće dete za redom ne bi bilo uopšte dobro po njeno zdravlje. Da bi čak bilo i kritično. Da, znamo da je ona imala zdravstvene probleme, da je imala i pobačaj, da ste ostali... Pobačaj, da. Operaciju slepog creva, pa dva carska reza. Znači, ljudi, 4 puta se radila intervencija na stomaku za manje od godinu i pol dana. Ali ubrzo nakon te drame i svega toga što se izdešavalo, ja se sjećam da smo mi kontaktirali tebe putem telefonski, isto je bilo za portalpink.rs, tad si nam dao izjavu, eto bio si baš loše, a onda se desilo kroz nekoliko mjeseci i to nešto lepo, to kada ste saznali da čekate bebu. To je neka pobjeda nad tim svim dušmanima i tom situacijom što nam se desila. Jer mnogi ne da su bili skeptični, nego zluradi, da kažem, da smo izgubili dete ili kovali su. To ja ne mogu da shvatim. To je strašno. Da. Kao, gdje može deda da napravi mladoj devojci dete i tako dalje, a sad kad su vidjeli da sam uključio automat i da samo štancujem, sad ne znam šta pričaju. Sad da pričaju da nije lepo, da nije moje i tako dalje. Evo, sada ćemo vidjeti i šta ima da nam kaže Kristina. Je ponovo na vezi. Halo, dobar dan Kristina, da li se čujemo? Dobar dan, za malo da kažem dobroveče. Od nekih informacija mi se mozak zamutio, pa nikako da potrefim. Dobar dan vama svima u studiju. Moram da pohvalim koleginicu sad već kako je prelepa. Ja, ti također. Hvala ti puno. Da, super ste, držite mi pažnju. Sve vreme, iako sam dobila ovdje neke, moram da kažem da mi je moj dragi prelep, seksi, zgodan, grmi, što se kaže, sve po redu. Hvala ti, Maja. Kristina, što si, kad si rekla malo pre, od nekih stvari ti se zamračilo, šta se to desilo pa ti se zamračilo? Pa ja slušam mog Kristijana Alfa Mužijaka kako komentariše tu prevaru i tako dalje. Evo sedim sa njegovom sestrom i sad kažem, odakle da Kristijan nosi kačket, on mora da nešto skriva. Znači, to je 100%. Kristine, hoćeš da skriviš kačket? Šta skrivam, bre? Sad sedimo i gledamo snimak Kristijana sa nekom plavušom. Ja ne znam da li je moguće da sam doživala da mi bi vratio. Neka plavuša, kako sam to u snimku? Šta da snimam? Kaže ima neka plavuša? Da. Da, sa tobom na snimku. Ma ne bre, kakav plavuša bre čovječ. Čekaj, Kristina, možda da nam pošalješ šta je snimak, sa kim je viđen, kad je to? Sad ovdje se jasno vidi, kako jasno se vidi da se ljubi sa njom, da je prisan, ali dobro, ja sam, što kaže, moderna žena širokih shvatanja, pa nema veze, Bože moj. Ja ne znam da li si ti kuću ostala da spremaš ili da piješ onaj beli, sladni, iz frižidara. Ne znam, evo sad ti pogledaj Kristijane snimak, pa sam zaključi. Možda ti je to neka sestra od tetke, pa otko znam. Čekaj, nek proba da se seti, je li ima neka plavuša? Kada je to bilo? Pa ja tebe pitan kad je bilo, ne znam, da vidim da je nova garderoba na tebi. Možda je neka drugarica?
Ajde da vidim i to čudo. Možda, ja sad, možda, ima možda nekada, na ulici ono svaka se slika sa mnom, već sam postao, izgleda ovaj model za slikanje samo sa ljudima u prolazu. Jel te upati ovako malo strah kad kaže ovako nešto, ali mislim vidim da je smirena, ne, da je ne? Ne, zato što drugačija bi reakcija bila, već bi ovdje letele ove kamere i ona bi uletela. U studio bi uletela u program. Ona mi je rekla na farmi, ja ti neću stavljati ove ultimatume kod druge. Bager, provalim vrata i krene sa mnom. Ili te jurim s bagerom po farmi. Zato kažem, toliko moram ovaj put da pazim. Prošli put sam se s onom slađem nešto omucaro. Sa Snežom. Snežom, da, i ona kaže, ne možeš jedno ime da zapravi. I ovaj, zamerila mi je teško. Kaže, pričao si je stvari ko što si meni pričao. Pa ja kažem, nemam drugi šablon, nego da kao muvam devojke. Ali šablon zašto ljubite žena tvoja, ne sviđena? Kaže se te. Kaže šablon za šta? Pa ono kao ovo šablon kad priča za devojkom. Pa ne mogu ja s devojkom da pričam, znaš, brate, ovo, brate, ono, brate. Nego pa imam šablon. Sa devojkom ti to nije red. Gde si štiklice, gde si... Nema, znači, Kristina priča sa drugim devojkama. Ma kakva priča, to priča, znaš kako kažu, drug, pa drugo stanje. I on je pričao svojoj bivšoj ženi da sam mu ja drugarica. Au. Svašta smo čuli danas, Boga. Da, ja sam doživao majke mi od Kristine da me bije ko vola, da krene na mene, da ima nenormalnu snagu, da je krevet od 130 kila sa mnom na njemu ovako protresla da sam ja... To je videla od tebe na farmi, si ti podizu krevet mi, zajedno sa... Sa psom i sa onom kraljicom silikona. Ali ovaj, tako mene jedno žensko da podigne, ipak ja imam 130 kila. Čekaj, kako te bije? Našao si sebi ravnu. Šlopi me, kaže, nemoj ti meni ovo ono. Prosto, ja je dovoljno volim i cenim, imala je težak život kao ja, nikad ne bi digao ruku na nju, rodila mi prekrasno deco, učinila me toliko ponosnim i što ona kaže, podmladila sam te kao vampira svojom krvlju. I ovaj, ne bi mogao nikada da je fizički ovaj... Dobro, ajde da pitam ja sad moje, ajde opet da kažem kolege i sve ljude tu iz produkcije, moj veliki pozdrav za njih pre svega. Neka svi tamo dignu dva prsta, ako Kristijan nikad bolje i srećnije nije izgledao, molim vas lepo. Je li to istina? Evo, gledamo istina sad u njih. U režiji svi dižu dva prsta, evo i mi ovdje. Evo i mi ćemo, evo imamo i pozadini sve ljude koji su podigli dva prsta. Evo i Kristijan isto. Kristina, sve je bilo nekih snimaka. Ja mislim, posle ovog govora Kristijanovog da treba da mu sve oprostiš. Šalim se, nema nikakvih snimaka, sa vam posle znaju on inače, bi on drugačije reagovao. Ali ja ne garantujem. Da, ono je prejim kao i onaj jučerašnji s onim natpičnjakom. Kad sam rekao da ovo nije ni natpičnjak, možete da gledate na našem kanalu. Ona već je to izbacila i ja sam tek danas saznao da to stvarno nije suknja, nego da je ono gore. Top. Dobar prank je bio u pitanju samo. Kristina, hvala ti puno na javljanju i nadam se da ćeš u budući isto ovako da se dobro našališ kao i danas. Kristijan je ovdje malo ogledeo. Hvala Bogu, pa sedi na stolici. Koja plavuša je. Da je bila crnka, bilo je. Jesi, hvala ti puno na javljanju. Hvala vama i uživajte, najbolje ste, nemo što pratimo vas. Hvala puno, Kristina, čujemo se i vidimo. Prijatno. E sad, Kristijane, to bi bilo to. Hvala ti puno. Znam da žuriš, da smo malo te zadržali. Hvala vama moju dragu prijateljicu Sanju vodimo u bolnicu. Ona je jako teško bolesna. Da probamo da joj pomognemo i da bude opet zdrava i da se družimo i da uživamo. Naravno. Kao i ja sa vama. Hvala puno, Kristijane. Vidimo se nekom drugom prilikom. Što ste me pozvali. Vama i red ekipi, kao i gledalcima, želim sve najbolje. Vidimo se na farmi, vidimo se i u još emisija ovdje. Naravno. Tako da će biti sve. Ja uvek ulazim spektakularno u reality show. Ovaj put će biti najspektakularnije. Mislim da ćemo odmah biti u trendingu, da će biti frizure, futuristička. Ono na čemu ću ući u farmu je u ravni 13. 14. veka. Bravo. A ovaj, bit će obučen onako gangsterski. Svaka čast, jedno čekamo da vidimo. Da, doba, da pratimo sve iz minuta u miru, naravno. Čao, prijatno svako dobro, Kristijane.
A mi sada možemo prokomentarišemo na brzinu, onako pre reklama što bi se reklo, udarno dešavanje kada je showbiz scena u pitanju. Ovih dana je bila aktualna tema tog nekakvog crnog venčanja Katarine Kaje Ostojić. Ja, odakle da počnem? Podhitno da se angažuju ljudi koji trebaju da pozovu ili mi da pišemo mail Guinnessu, da se u Srbiji ovde prebroje žene koje su se udavale više od 3, 4, 5 puta, pa da vidimo koja će odneti pobedu. Za sad vodstvo ima Katarina Kaja Ostojić. Kaja Ostojić, tako je, odmah iza nje je tu Nataša Bekvalac. Ja sam mislio da Natašu niko ne može da nadmaši, ali evo nove rekorde. Evo nove rekorderke. Na našoj komentarisat ćemo ju nastavku programa, kako je Kaja bila obučena, zašto crno, zašto crna torta, crna venčanica, verovatno joj je bilo dosta beli venčanica i to slutina nevinost, nevina nije odavno, tako da verujem da ćete vam biti zanimljivo. A sada idemo na reklame. Može! Dobro. Mi nismo obični voditelji. Mi smo novinari. I to oni opasni. Zato i znamo najveće tajne poznatih. Jer mi smo redakcija. Svakog radnog dana od 15 časova na Red TV-u.